Pozdrav ljudi, dobrodošli na Godotis Games kanal, s vama Luka, ovdje nas danas nastavljamo dalje sa novom epizodom LOL-a. Znači, prošlo već dva tjedna od kad sam snimio ovu epizodu, ali nešto sam zaboravio uključiti mikrofon, tako da mi je mutan kad sam snimao epizodu, tako da sad snimamo samo zvuk za ovu epizodu dok ju ja gledam. Neće biti isti komentari kak je bilo, ali eto ga, tako dogodilo se. Uglavnom, poanta, igramo Karmu support, znači imamo Wukonga na top lane-u, Shaco jungle, Zed mid lane, Draven i ja Karma bot lane. Njihov tim je Yasuo top, pretpostavljam, isto Karma, ne, isto Karma. To jest, koji kurac imaju oni? Da, glavno oni imaju fucked up team, nema veze. Inače, ovo bi trebao biti jedan najobičniji normal game. Tako da nisam još počeo na ovim ranked-u. Mislim, nisam snimao još na ranked-u, ovo je normalni game, tako da ništa, ozbiljno se ne igra, samo onak, hoće pobjediti, to je to. Mi izgleda igramo League of Ignite, imamo 4 Ignite-a u timu, dok oni imaju normalne, to jest nemaju normalne, nema veze. Uglavnom, probat ćemo ovu Karmu, nisam Karmu igrao, ima već sigurno godinu dana, sad sam vidio da je postala popularna kod ovih svih pro igrača, stanovi pikaju ko suporta, ja sam ovaj game zaglavio sa suportom i tak da ono, morao sam i odigrati, što sam rekao probat. Evo, kolega mi se javlja tu, nema veze, ništa to. Ovo ima, njihova Karma ima znači skin, ok, mi igramo protiv Karme i udiram, će li biti easy game, easy lane. Uglavnom, ovo tu što ovaj priča kolega sa strane, to je bilo, znači, to je onaj sale, što je sad do 20 i nekojeg šestog sale, tako da to je taj sale. A nisam dobio ništa dobro, kupio sam dva skina samo zato što su bila onak 70% jeftine, jedan je bio Legacy, onaj, ne znam kako se zove, neki ko Spooky Nocturne, tak nešto, nemam pojma, njega sam uzeo zato što je bio onak 130 sam ga platio i uzeo sam Nasus, Faraon Nasus, on je isto koštio 140, tak nešto, a to je ono bilo bagatela, pa rekao zašto ne bi uzeo kad tak besplatno onak, praktički besplatno. Inače, bio sam kupovao još kutija od zadnjeg puta kad sam ga otvarao, tako da ono, nisam snimio. Mislim, nisam ni kupio praktički, to ono kad sam zaradio, jedno 4-5 kutija. Trenutno imam samo 5 legacy skinova otključanih u tom Hextech craftingu, imam Project Gia, Demon Blade Tryndamere, ja mislim da je tak. Imam Annie in Wonderland. Opa, evo ga, kill. Znači, tu se malo ovaj udri zezno. Otišao malo predaleko malo HP-a i jednostavno uzmeš Karmu, Ultimate Q i to je to. Uglavnom, da, šta sam pričao? Pričao sam za one Ultimate, Legendary skinove, znači imam, ne znam koliko sam rekao, fuck ye. Evo ga, još jedan kill, znači u našu stranu, to je jebeno. Jiii, koga još imam, sad sam rekao i zaboravio sam. Annie in Wonderland, to je Legacy Legendary, imamo Red Baron Corki. Tak nešto, onaj aviončik Corki. I malo sam failo Q, nema veze. I Super Galaxy Rumble, znači svi su jebeni skinovi, ne želim ih nijednog treba bi potrošiti 3 ta skina rastvoriti da bi mogu kupiti jednog, a onako, ne želim ove legacy skinove maknuti zato što su legacy. A iskreno, Corki skin mi još jedan ne treba pošto imam Fanatic Corkija i onog drugog Ice Tobanak Corkija, to isto Legendary Legacy. Glavno da se vratimo na game, znači tu sad imamo praktički winan game, 4. minuti, vodimo i 6-0, ja imam 1-0-1, Draven ima ne znam koliko, nisam brojio, 1, isto 1-1-1, ja bih rekao. Sad tu pokušavaju nešto. Opa, evo ga, naš Draven double kill, znači to je bio onako
krivi fokus od njihove strane, znači i karma je tišla fokus od mene, pustila udara samoga, makar su nas mogli ubiti, da su oba dvoje fokusali Drevena, barem su mogli njega ubiti i završiti. Znači već Dreven ima 3-0-1, evo ovaj Wukong ima 4-0, to je onako pšš, gotovo tako da ono. Možete, kad smo već tu, kad ja ne moram igrati pa mogu onako više pričat, onda mogu vam reći da možete slobodno predložiti neke čempove koje da igram. Ne znam baš sve igrati, a tako ono, probat ću koliko god znam, neke možda i prvi put. Imam skoro sve čempove, tako da ono, fale mi 10-15. Skoro, jao, da ga ima onaj, da ga puknem na stranu, ne znam kojima treba po dve, ja mislim. Ono, emo je trčanje, tako je, ja ne znam, uglavnom. Da ima to, ono, da ga stane na stranu, ubije bi ga. Uglavnom, kad sam ti reći da, to... Aha. Dobro. Predložite da slobodno koje čempove da igram, tako da ono. I šta sam htio reći? Da, obavezno šerajte i lajkajte i subscribeajte, jedno 500 subscribera ćemo napraviti jedan mini giveaway. Za... giveaway na kanalu, tako da ono, bit će cool stvari, ja mislim. Gle, double kill sad ću napraviti, ovog se sjećam, da. Tu je pao double kill, malo su došli zajedno blizu, zašto ne bi iskoristiti to. Inače da nisam tu bacio Q, ovi možda moji ubili ne jednog, ali ne bi ubili ovog ovak. Bio je jedan Q i... evo ga, level 6. Wukong ubija goreš, 5-0 ima. Protiv Yasuo jednostavno mu nije do... to je tako nekad kad igraš te normal game-ove. 500 puta su lakše rankta, znači to 500, ne znam. Ja dobijem kada dobijem botove neki put, protiv botova igram, onda je ahaj. Mislim, ima i onih dobrih kad igraš po pol sata, pa ne znaš ko će pobijedit. Uglavnom da, šerajte kanal, subscribeajte se, lajkajte i što prije stignemo do 500 subscribe, da ću prije napraviti giveaway, znači da ću miš tastaturu, slušalice, ne znam, još ću vidjeti, ali će, ako će trebati biti još nešto. Opa, evo mene na rampage-u sa 4-0 Draven, evo ga, kill. Tako da, bit će tastatura, miš, slušalice. Još ćemo nešto staviti kao neku veliku nagradu. Glavnu nagradu, to još razmišljam šta ću staviti, tako da ono, vidjet ćemo. Uglavnom, zato zbog vas šerajte i subscribeajte se na kanal. Dajte kolegama, prijateljima, predložite da neki oni pogledaju kanal. Predložite kada drugo snimam, osim Lola i kazna, kad snimam. A snimam razna dva gameplaya, ono... svaki tjedan, dva gameplaya u isto vrijeme snimam, tako da ono... umre to. Malo sam se zeznuo, tu treba sam odmah tići, nismo mogli niš napraviti ovom... pomoć Drevenu, nego probao sam ostat, ali... sjeo sam se, nema veze. Tako da ono... predložite šta da drugo snimam, neće imam, uvijek će biti izlazi dva neka gameplaya, neke igre, ja to uzmem random, imam... mislim, sad su već stare igrice koje imam skinute, tako da ne moram ih skidat s neta i onda samo instaliram i snimim tu igricu. Tako da ono... to imam Minecraft, imam, ja mislim da jedan jedini Let's Build serijal na Balkanu. I ozbiljno, a je, ubio je, dobro. Jedan jedini Let's Build, znači niko od balkanskih Let's Builder Minecraftera, znači onaj Kofsi, kak se zove, Blood Master i Srbija, niko ne radi Let's Buildove, niko, frari, samo pokazivaju kaj mape pokazuju, kaš radi. Igraju onaj PvP i to je to.
Ne kažem da likovi nisu dobri, liko su dobri, fakat su dobri. Vrlo gotovo Bloodmaster i Call of Sea, ja ih nekad znam pogledat, imaju full dobre videe. Srbijan mi se nikad ne sviđa, nikad ga neće mi se sviđa, tako da nikad ga neće mi gledat, tako da ono. Ali, respekt je, dečki su uspjeli, kaj sad. Tako da, tako da... Slobodno predložite šta da snimam neke druge stvari, možda na Minecraftu, ne znam. Minigames mi nikad nisu išle, niti nešto dobro ih znam igrat, tako da ono. Znao sam da će ti mene fokusati, uspio sam pobići to dobro. E, ali me udir ganje. To je, joj, šteta. Uglavnom, da. Dođite što da igram, Minecraft ne znam. Htio sam praviti tribut sa preživljavanjem, zato što su mi neki rekli da je malo dosadno preživljavanje, pa sam mislio dodati još nekog s menom da preživljava. I dodat bi facecam i preživljavanje sebe, znači nakon imam 25 epizoda snimljenih, sad nakon 25 epizode stavit ćemo novu teksturu, nekog ubaciti još s menom da zadnje preživljavam, možda Buraza, možda Bratića, možda nekoga, vidjet ćemo ko će htjet i da, ubacit ću svoj facecam tada. Isto tako planiram i za ovaj LOL, znači 30. epizodu dok snimim, 31. će biti sa facecamom, to već 100% sam siguran da će se to tako dogoditi, jer... Već sam ono, sve pripremio, okvire napravio, sve složeno, samo treba snimiti epizode, ovo je 27. Znači 28. još 3 i onda, moram sam brojiti, jebi ga, ne meni tako. Ok, još 3 i onda ćemo baciti facecam i počet se snimat već, neko mi je rekao da snimamo Assassin's Creed-ove, tako da počet se mi se time. Isto sa facecamom, to mi je prvi gameplay sa facecamom, znači Assassin's Creed, trenutno sam počeo jedinicu jer iskreno bez veze mi je snimit trojku, neko mi je rekao trojku da snimam, ne mene se sjeti točno kako se zove dečko. Rekao sam da budem snimao, snimit ću jedinicu, dvojku, trojku, jedinicu, dvojku, Brotherhood, Revelations, trojku, četvorku, sve ću skrenut po redu, zašto mi je bilo glupo odmeći na trojku, on mi je rekao da trojku snimim, a onda zveza, tako da ćemo sve ću po redu snimit, počet sam s jedinicom, iskreno trenutno sam jednu epizodu napravio, ali pošto imam još dva serijala, Bioshock 1, Bioshock 2 snimljen, imam još Walking Dead sezonu 2, nekima je to dosadno, meni to neko cool, ja zbog toga sam ih htio, nisam htio zbog Minecrafta ili zbog LoL-a snimat ovo, nego zbog gameplaya, ali to mi je inače najbolje, ali... Evo ga, double kill za Kamenka. Uglavnom da, to bi bilo to što sam pametno imao za reći i da... Probat ću uskoro isto tako nabaviti novi ovaj novo računalo, tako da ću moći igrati ove nove igre. Iskreno GTA 5 to mi se tak ne da igrat, iskreno nikad mi se nijedan GTA nije dao igrat, igrao sam ko mali San Andreas i to je bilo to. Nešto malo sam igrao GTA 4, ali nije bilo zanimljivo, GTA 5 uopće nisam pogledao, makar imao sam instaliranu, to sam i upalio, igrao sam prvu onu misu i tam neke ono pucanje, nemam pojma, pljačka banke, bla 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 i to odustao samo toga, ne da mi se više, već mi je dosadila. I da. To je bilo to, ne znam, nemam više šta pametno reći nego ono. Znači, rekao sam giveaway da će bit na 500 subscribera, kaj je još bilo. Da će ubacit, da će preuredit ovaj, kak se zove. Minecraft preživljavanje, da ću preuredit ovaj LOL, da ću snimit malo više ovih let's buildova, zato što sam jedan na Balkanu koji po meni radi let's build video za Minecraft i radim po vaše ono što mi vi kažete, predložite da i gledajte, da i probaj napravit ono.
to i pokušavam napravit, tak da ono. Tak da ono, i to mi isto slobodno pošaljite, jer je trenutno, imam još dvije epizode koje sam snimio, za koje imam ideje baš, i više nemam, tako da trebam jednak ideja, već sam ih snimio. Mislim da ću i jednu građevinu napraviti. Ej, ja sam se sjebao sad ovdje, baš onak žešće. Ubio sam ga, to. To je to. Karma ubija. Mislim da igram full AP, znači što ono, game je preloš, znači 39.8, koji bog. To je ono kad dobiješ jebene papire, igraš protiv papira, tako da ono, to. Isto tako, probat ću i PlayStation složit sad dok napavim novo računalo, razmišljam si da li napavim novo kompjuter, da mogu igrati ove najnovije igrice koje će sad izaći, poput šta ja znam, Dead Rising ili ove najnovije koje će sad izaći, mislim Doom. Mogu to igrati, ali ne mogu snimati u isto vrijeme, već ove kompi malo onako loš, star je 3 godine, tako da ono, malo je loš i tako da, to jest nije 5 godina, neke dijelove sam promijenio, ali originalni kompjuter je 5 godina star, tako da ono malo je već star, ne može pokrenuti sve igre jednako dobro kak je mogao prije 5 godina, su igre same napredovali, tako da ono mogu pokrenuti sve i mogu igrati ja single player, ali dok upalim snimanje to je već malo drukčije, malo teže za odigrat, tako da tako da treba bi to nabaviti i isto tako da bi mi pomoglo puno oko rendera samog, pa ono vidjet ću kako će to ići sve. Ili ću nabaviti Elgato Capture Card i poći snimati na PlayStationu nešto, ali imam dosta igri, imam sad samo da dobro zbrojim jednu, tri, četiri, pet, ja negdje 6-7 igrice za PlayStation 4, planiram kupiti još naravno. Čim mi izađe neka zanimljiva igra, tako da ono. Isto tak, ne znam šta ću napraviti s onim random videima, ali iskreno nemam ideje šta da radim u tim random videima. I kak to da... Nemam ideje kaj radit uopće u tim random videima i još ću razmisliti, možda ću baciti neke drugo ili Minecraft ili... Minecraft ili LOL još jednu epizodu za vikend, tako da vikend, ono subota, nedjelja budu po dvije epizode i za najbolje serijale koje su ono svima najbolji, još dva dodati. Znači u subota imamo oba dva gameplaya, epizodu od svakog gameplaya i kada znam u nedjelju mogu staviti epizodu LOL-a i epizodu Minecrafta neki. Imam također nekoliko mapa za pokazati Minecraft i to sam zaboravio, to bi možda mogao staviti snimit za ovo, tako da ono, vidjet ćemo. Okej, okay, ovaj game je već, ja sam totalno zaboravio game, pričam o svom kanalu, mislim to mi je najzanimljivije da vam kažem sve šta će se dogoditi u mom kanalu, tako da ono. Čemu dati pentakill? Neće, ubit će ga. Treba ga je kajtat malo. Stigao bi ga malfight, ali svejedno ga treba malo kajtat. Lakše bi ga ubio, možda bi pokupio pentakill. Znači i ovaj game je uskoro onak gotov, tako da ono... Nemamo još puno šta raditi, već smo ispušali, znači sva tri inhibitora, sve živo smo ispušali. Vodimo ih 48-16, tako da ono, iskreno. Ne mogu se obraniti od ovoga, sad ćemo još uzeti Barona i to ćemo endati, ja pretpostavljam, vrlo ubrzo. Tako da ono, nadam se da vam se sviđa epizoda, nadam se da vam se sviđaju ove promjene na moj kalem koje planiram
uvest i da i ove giveaway koji planiram, tako da to je bilo to, onda ljudi, od mene za ovu epizodu, još malo ćemo, evo ga, predali su se, znači, da, to je bilo to za taj game, eto ga, bacite like, bacite subscribe i probajte me podržati ako se na ikoji način sviđam moj, ja ili moj kanal, tako da, eto ga. To bilo to, ljudi, pozdrav od mene i nema šta drugo reći nego vidimo se u sljedećoj epizodi sutra, ne znam šta će izaći, tako da, to je to. Pozdrav od mene i peace!